I pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video. Moje ime je Jovana. Na ovom kanalu pričamo o zdravoj hrani i šta nauka kaže na to. I današnja tema jeste vitamin B12. Proći ćemo neke važne mitove i zablude o vitaminu B12 i šta su zvanične preporuke. Vitamin Sjećate se ono kada sam pričala o onoj saturaciji, odnosno zasićenosti receptora u našem organizmu, pa možemo da primimo samo 1,5 do 2 mikrograma prilikom jednog obroka, tad se zasite ti receptori. Pa zbog toga se preporučuju veće doze, jer mi kako se povećava doza koju suplementiramo od 1 mikrogram, 10 mikrograma, 50, 500, 1000 mikrograma, sve manje doze se usvajaju u naš organizam. I zato i jeste preporuka, kada me neko pita, a što na dnevnom nivou 50 mikrograma, a na nedeljnom nivou 2000 mikrograma? Upravo zbog toga. Zbog zasićenosti receptora. Znači možete da uzimate 50 mikrograma na dnevnom nivou ili 2000 mikrograma na nedeljnom nivou. To 2000 može da bude podeljeno i u 2 doze. Znači 2 puta po 1000 mikrograma. Još jedna jako važna stvar, sve su važne stvari, jeste da vitamin B12 nikada, ali nikada ne uzimate u obliku multivitamina. Dakle, vitamin C, vitamin C i neki drugi sastojci mogu da degradiraju taj vitamin B12 i da vi njega u stvari i ne dobijete. Dakle, vitamin B12 uvek isključivo kao poseban vitamin, poseban suplement. Koji oblik vitamina B12 da suplementirate? Cijanokobalamin je pokazan u studijama kao najstabilniji, najbolji i najbolje popravlja status. Međutim, vitamin B12 ne treba koristiti kod ljudi koji su pušači i kod ljudi koji imaju neka bubrežna oboljenja. Kod njih bi trebalo koristiti neke druge, kao recimo metil oblik ili neki drugi oblik. Da li možete da preterate? Pa u suštini ne. Sav višak vitamina B12 se izmokri iz organizma, ali kad imate nedostatak pa koristite neke ekstremno mega velike doze, može se desiti da imate neke dermatološke probleme i mogu se desiti akne recimo. Ja sam jedno vrijeme mislila da imam akne zbog toga. Mislila sam da imam akne zbog nedostatka vitamina B12, onda sam mislila da imam akne zbog toga što možda previše suplementiram. Nije bilo ni jedno ni drugo, imam video za akne, tako da ga pogledajte ovdje gore. Šta se dešava u Austriji? Da li oni koliko suplementiraju vitamin B12 i očigledno su ljudi tamo dobro edukovani i sproveli su jedno istraživanje gdje su ljudi pitali koliko oni suplementiraju, naravno vegani i vegetarijance, i veoma visok procenat njih, do 90% njih suplementira B12 i pokazano je da češće to rade žene, češće ljudi koji su akademski obrazovani i oni koji prihvataju savjete o ishrani ili su imali neko savjetovanje. A šta kaže Australija? Australija nije baš dobra po tom pitanju. Ne suplementiraju dovoljno. Jedan od problema može biti zato što kad poredimo sa Amerikom, Amerika ima taj sistem gdje oni obogaćuju vitamin B12, odnosno žitarice i drugu hranu, mleka. Znači zakonom je obavezno da se suplementiraju, odnosno obogaćuju, dok u Australiji nemaju taj zakon. Pa su osuđeni na to da moraju da piju suplement. Međutim, oni iz nekog razloga odbijaju da piju suplement. Sad, različite zdravstvene organizacije, recimo Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje 2,4 mikrograma i to se onda povećava kada ste trudni na 2,6, 2,8 kada dojite. Dok po nekim preporukama treba da se unosi i 4 mikrograma vitamina B12. Da pomenem kratko samo one ljude, pošto ovdje sam ne išla u toj studiji, koji imaju pernicioznu anemiju, ono što smo rekli, u želucu imaju problem, pa da li oni mogu da piju oralno vitamin B12 ili moraju injekcije? Ne, možete da pijete i oralno, zato što se taj oblik u suplementu, pasivan je transport, ne mora ništa što da se veže da bi se usvojio organizam. Gledali su ljude koji su bili bar 6 mjeseci na veganskoj ishrani i da vidite koliko im je katastrofalno stanje. Inače, postoji ova jedna formula pomoću koje možete da izračunavate koliko vi, ako popijete toliko vitamina B12, toliko će se usvojiti u vaš organizam. I onda imate ovu tabelu prilikom, ako uzimate suplement od 1, 2, 5, 10, 100, 2000 mikrograma, koliko se zapravo usvoji u vaš organizam. Jako malo njih je uzimalo suplemente i to su uzimali razne doze u raznim oblicima, ali većina njih nije uzimala. Dobro, nije baš većina, ajde, 1/4 njih nije uzimala suplemente, a i oni koji su uzimali nisu uzimali na način na koji treba da uzimaju.
ali to je već dosta ljudi. E sad, ono što je još važnije jeste da 39% žena nije uzimalo dovoljno vitamina B12. Zašto je to važno? Zato što su to žene u reproduktivnom periodu i ako ne uzimate vitamin B12 u reproduktivnom periodu, to može da ima ozbiljne posljedice ako planirate porodicu. Neke studije pokazuju, što sam već napomenula, da cijanokobalamin je bolji oblik nego metilkobalamin. Ja zapravo sada suplementiram metilkobalamin, ali treba da provjeravate svoje stanje pa da vidite šta radi bolje posao kod vas. Zato što postoji mali procenat ljudi koji ne može, pored ovih pušača, znači postoji neki procenat ljudi koji ne može da pretvori taj cijanokobalamin u aktivnu formu metilkobalamin u našem organizmu. Ovo je jedan slučaj, drastičan slučaj i to ne smije da dolazi u medije i zato i radimo ovo, to jest ne smije da se dešava, možda dolazi u medije, ali ne smije da se dešava, zato treba da se edukujemo narode. Majka koja je uzimala vitamin B12, ali u obliku multivitamina. Ozbiljan nedostatak vitamina B12 je nastao kod deteta zato što majka nije suplementirala B12 kao B12, nego je uzimala kroz multivitamin. Također, dosta ljudi u ovoj studiji, ono što sam već rekla, i oni koji su suplementirali nisu suplementirali kako treba i dosta njih je uzimalo multivitamin. Tako da ne, ja mislim da ste to već naučili, nikako B12 kroz multivitamin. Dolazimo uskoro do kraja ovog videa i zašto je važno da imamo dovoljno vitamina B12 u krvi, pogotovo kod vegana, jeste što je nauka pokazala da u nekim dijelovima u ruralnoj Kini ljudi koji imaju nedovoljan, odnosno nedobar status vitamina B12, ultrazvuk kad im uradite, ultrazvuk krvnih sudova, tu pokazuje neko zadebljanje tih krvnih sudova i nemogućnost adekvatne dilatacije, odnosno širenja tih krvnih sudova. E sad, znate da volim interventne studije, tako da šta se dešava kada ovim ljudima date suplement vitamina B12, znači jednoj grupi date B12 da suplementira, drugo je da ne suplementira, odnosno date placebo i pa popravlja se status vitamina B12, a također i ultrazvučni pregled, onaj kojem smo malo pre pričali, se popravlja. Većina studija kada gledamo kardiovaskularno zdravlje pokazuje da vegani imaju izuzetno bolje stanje u odnosu na ljude na standardnoj ishrani, ali ako nemate dovoljno vitamina B12 možete imati isto srčani udar i bilo koje kardiovaskularno oboljenje, čak i ako ste vegani, ako ste ikad čuli, on je bio vegan, hranio se zdravo, ali je umro u 50. godini, pa možda nije imao dovoljno vitamina B12 u krvi, pa mu je zato se povisio homocistein, a ono što smo rekli, homocistein može da dovede do toga da vam se oštete krvni sudovi, pa da nastane ateroskleroza, pa da dobijete srčani udar i umrete. Eto, plastično valjda ste shvatili šta sam htjela reći. To je po meni možda najvažniji razlog zašto treba da suplementirate B12. Uključujući onaj za decu, jer ako majke nemaju dovoljno B12, deca će imati posljedice. Također, još jedna studija u Indiji, kako su oni uradili ovu studiju, znači 2 by 2. Uglavnom, suplement B12 vs placebo i onda imamo s druge strane 100 grama kuvanog, u stvari 100 grama zeleniša vs neko kontrolno jelo. I šta su na kraju zaključili? Da u zelenišu nemate dovoljno, iako ima nekih malih količina B12, nema dovoljno da popravi status vitamina B12, za razliku od suplementa vitamina B12 koji dokazano popravlja status i to smo vidjeli u ovoj studiji. Ne samo da povećava nivo B12 u krvi, već i snižava onaj homocistein koji hoćemo da bude niži. Još jedna interventna studija koja je pokazala da kad ljude podelite u dve grupe, jedni dobijaju suplement vitamina B12, drugi dobijaju placebo, nakon 12 nedelja šta se dešava? Pa popravlja se ono čuveno stanje, odnosno nemate zadebljanje krvnih sudova, što ne želite da imate. Znači oni su koristili doze 500 mikrograma dnevno. I to jesu doze u nedostatku vitamina B12, čak ide do 1000 mikrograma dnevno dok se ne popravi status. Kako da adekvatno suplementirate? Šta kada uporedite, recimo ako hoćete dnevno da unosite 50 mikrograma, što na kraju bude na nedeljnom nivou 350 mikrograma, ili želite da unosite 2 puta po 1000 ili jednu dozu nedeljno da vam bude lakše od 2000 mikrograma. Pa radi posao i jedno i drugo, nemojte da se brinete. Studije pokazuju da
možete, kako god je vama zgodno, ako hoćete svaki dan 50 mikrograma, može, ako hoćete jednom nedeljno 2000 mikrograma, može. Meni je zgodnije ovo jednom nedeljno. Najluđe nešto što sam vidjela jeste da perete zube i time što perete zube 2 puta na dan, po 2 minuta, bilo običnom četkicom, bilo električnom, vi možete da popravite status svog vitamina B12. Međutim, treba još studija da se uradi na ovu temu i nije baš sigurno za ove ljude koji imaju problema sa želucem, da li to iz usta može da se pasivno isto apsorbuje kao onaj oralni suplement vitamina B12. Ali jako zanimljivo. Već sam pričala o hloreli u videu, možda sam ga pomenula sam ga na početku. Odgledajte, stavit ćemo ga opet ovdje da kliknete na njega i da ga pogledate. Spirulina nikako, to je pseudoanalog vitamina B12, ni u kom slučaju može samo da zezne vaš status vitamina B12 dugoročno gledano, ali hlorela je dobra i pokazano je da 9 grama hlorele svaki dan može da popravi status vitamina B12 u smislu čak i snižavanja metilmalonske kiseline u krvi. Također povećava nivo vitamina B12 u krvi. Za sam kraj, da li treba da pijete suplement B12? Naravno. Ili je bolje da primate injekcije? Ljudi su nekako navikli na te injekcije, misle da je to nešto bolje, međutim ne. Evo, ova studija i nauka pokazuje da apsolutno treba da se ta praksa izbegava. Zašto? Pa pravite gužvu ljudima u domu zdravlja za nešto što vi možete kod kuće. Znači, zašto bi išli? Prvo, boli vas. Neko vas bode. Intramuskularna injekcija. Nije baš za zezanciju da vam neko... Ne morate to da radite. Kad možete, mnogo je bezbednije i jednostavnije da popijete kod svoje kuće suplement vitamina B12. I dokazano radi posao isti kao i injekcija B12. Čak i kod ovih ljudi koji imaju problema sa želucem. Stigao smo do samog kraja. Narode, to je to. Mislim da ste dobili dosta korisnih informacija u ovom videu. Vitamin B12, nadam se da ćete početi da suplementirate nakon ovog videa, nakon što ste sve čuli, jer je zaista jako važno, a nadam se da ćete otići i da izmerite svoj status, pa mi baš javite kako ste prošli i da li vam je ovo nešto pomoglo. Ako vam je ovo bilo kakve koristi, obavezno lajkujte, subscribeujte se na ovaj kanal i vidimo se u nekom narednom videu. Ukoliko ti trebaju ideje za recepte, na mom sajtu pronaći ćeš knjigu Hrana kao lek. Sadrži 75 zdravih recepata pogodnih za post i baziranih na celovitoj biljnoj ishrani, bez prerađene hrane. Ovo je ujedno i način da podržiš moj rad.